Pešiću, izjavi nešto, kakav je bio ulov danas? Pa solidan. Onako mršav, a? Pa dan je bio prelep, ali riba nije radila nešto pretjerano dobro, ali Laže. obzirom da smo mi profesionalci i lovci uspeli. Bolji od svih ovih iza. Dobro. Gde pecate, na kom reonu? Pravac, Donji Milanovac? Ne, to je tajno, nećemo da odemo. Dobro. Da ne čuje trki? Da. Dobro, a gde vam je ulov da vidimo te nekoliko ribe što su hvatili? Pa evo imamo tu nešto malo. Iza vas? Iza mene tu. Dobro. Pa i nije nešto. Pa nije, ja kažem iskreno, nisam baš zadovoljan. Molim vas ovu koficu da dopunite dok ne krenemo. Pa potrudit ću se. Odjavljujem vas. Hvala. Radite nešto.